Vidi, sad me rukovodstvo Twittera obavestilo da jedan moj, kaže, nije kaže, prošao ovaj post neki što se zove, nije tweetovan, šerbet, ne znam zašto, možda sam rekla nešto, možda su i mene počeli, možda su... možda su mi doakali. Dobro, ne veze. Ako nađem, ako ne nađem, ne veze. A čekaj, pročitam nešto što sam našla. E, ovako sam to napisala. Ne znam u šta je ovo išlo. Kaže, ako slučajno čitate sad ovo, znajte, to ja, kao, znajte da je tekst čista teorija zavere čiji sam ja autor. Smatram da su prvo naredili planetarno da se ne puši duvan, jer ubija. I kad su naterali narod da ne puši jer će biti ubijen duvanom, krenuli su da posipaju to nešto iz aviona, a tome nečemu treba da telo bude očišćeno od nikotina, da bi to nešto, jeli, moglo da deluje i da te ubije isto. Mi koji pušimo ništa ne primećujemo, osim tragova na nebu. Ja to tako vidim. Ja mislim da je to tako. Evo, sad sam prestala da čitam, sad govorim. Ja mislim da je to tako. I dalje. I mi, vidim, mi, Grci i Bugari, još plivamo prsno.